Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas snimamo kako igramo Brawl Stars, opet. Ljudi, ne znam zašto snimamo stano Brawl Stars. Zato jer tak mi se da, ne znam kak da razmišljam, pa da igram. Tako da igramo samo Brawl Stars. Tako da ljudi... Samo mi jednu rundu tigriti. A što vidite ljudi, stano ćemo igrati Brawl Stars, da kaj ćemo snimati, a ne znam kaj bi drugo snimao. Ako da ljudi, ne znam šta bi ja to trebao. Samo znam da mogu... Dobro, idemo mi samo tu. Nama ne bi došao. Dobro, došli nama, mi smo ga ubili. Evo vidite ljudi koliko imamo tu tih česta. Koliko nema ni jednu. Op. Ljudi, mislim da bi trebao biti bol prejak. Dobro, ne bi. Dobro. Ne skriva se niko. Kako se baš ne skriva? Evo ga, Bu je umrao. Da me pročeo. Ha? Bra. Dobro. Oprostite ljudi kaj sam sad malo zauzel. Ali dobili smo plus 10 kao što vidite. Tako da ljudi, mogli bi na jedan game grab, kaj vi mislite, ajde. Na game grab bi moglo spenim. Pen je dobro za to. Tako da ću ja uzeti peni. Ljudi. Ja mislim da ćemo morati, ali stvarno ćemo morati vinati, mene. Da morat ćemo vinati ozbiljno. O ne, ja sam umrao. Topić. A stop. Tu ovdje. Gdje god. Dovidite ljudi. Dovidite ljudi. Imamo sreće ili ne znam, nemamo mi sreće, imamo, možda pobjedimo. Znam. A? Dobro. Ljudi, to što vidite gubimo. Ljudi, oprostite kaj sam... Stav, ali izgubit ćemo ljudi, oprostite, mora sam stati. Ali ljudi, izgubili smo. O ne, ljudi. E, ljudi, pošto smo mi izgubili na to, mi ćemo sad zeti Shelly. Otići ćemo igrati na ovo.
da vidimo kako ćemo odigrati. E, ovo meni omiljena staza, omiljena. Skrite se! Dobro. Gdje, kao što vidite, mama tu nitu jadnu baš. Ne, ja sam sad zgubio. Ima multi ljudi. Ima da ih sad sve porukamo. Ima. Moram se paziti te Shelly. I ona isto tako jaka. Ne znam baš kako i malo jaka. Moramo štititi Rosu. Kao što vidite ljudi, štitite Rosu. O ne, ljudi, Rosa će nam umreti, meni se čini. Ne smiješ, Rosa. Bravo, Rosa. Rosa, pobjegni. Ja ću vas sve zaštititi. Mi ćemo sebe zaštititi. Samo se Shelly treba skrivati. Ne, ljudi, da ćemo pobjediti. To, ljudi, sve smo porokali, ljudi, pobjedili smo. To je to, ljudi, to je to. To je to, ljudi. Ako što vidite, čuvat ću još za Big Box u sljedećoj epizodi. Tako da, neću sad otvoriti mali čest. Tako da, ajmo na solo. Čekaj samo da vidim. Da, čekaj, nije uzeti nije. Da vidim, već sam mislio kao da nemam Rosa, imam. Kad nisam igrao drugo, znam. I to je jedna Rosa. Ja, ljudi, vidite da ja mu se zovem tu prijateljila. Ona neće timanje. Da, bez timanja. Da se nikad neće, Rosa se nikad neće timati. A što vidite, ovdje je ovaj tu mali koji bi sad odmah mrtav. Karol. Se ima na svom mobitelu s Karom Karol, ali... Vidi se. Nemam li, on je protiv mene, ja tu samo rokam. Ok, još ih ima tri. Tu je jedna. A sad ću zovem tu prijateljiti. Ok, ona mene nije prijateljena. Sad gledam prvo ovo tu. A neću ovo rošiti. Ja baš... Što
se znam sprijateljiti. Baš mi je žao. Ja ljudi. Dobro. Imam ovaj mega big box, ali čuvat ću u sljedećoj epizodi. Tako da ljudi, to bi bilo to do ove epizode. I čao ljudi, do...